Dobar dan. Je li ovo za opoziv gradonačelnika? Jeste. Je li ovo upis za opoziv gradonačelnika? Jeste. Gledajte, uđenje vaš telefon. Mogu upisati suprugu? Možete. Imam komšu jednog, ovaj prvi rekao je, kaže, dobro. Jel mogu čerku? Ne može. Može. Dobro, nas ima četvoru čerka i to isto mogu upisati. Može. Mogu i zeta i gotovo kad se već. Može. Mogu i suprugu, jel? Može. Može. Sva ova imena što sam dao svih Petra bilo je laž. Evo koliko su oni ozbiljni. Pa samo da, kontakt telefon. Daj, djelj, mojte se broje. Hoće li biti opoziva? Znamo, vidite. Koliko bude dovoljno, potpisa. Mi smo ispred. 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 Nikad neće on to u Rboću da. Pozdrav te, daj! I ta četiri što sam sad upisao također sve lažni. I lažni broj telefona i to je dokaz način na koji oni to rade.